Kratak leksikon za Mariju. Ime, prezime, nadimak. Kao da se upisuješ kod mene u leksikon. Marija Šerifović Šeki. Šeki. Koliko si niska? 167. Sjećaš li se prve simpatije? Sjećam se. Ok, neko ime ili godina? Ne sjećam se. Ok, šta te najviše nervira kod majke, a šta nju kod tebe? Kod Vere. Kod Vere me nervira jer je devica i sve što device jesu. A kod nje nervira sve što su škorpije, jel te? U redu. Čiju karijeru bi poželjela, a čiju nikad ne bi? Pa ako govorimo o XU, jel, ovo kod nas, kapiram da, stvarno ne kapiram, nego odgovorno tvrdim da jedine dve prave istinske zvezde koje smo imali i koje imamo su Zdravko Čolić i Lepa Brena. Neka to bude taj put, recimo. Njih dvoje. Pa, mislim, to je jedino što ima smisla. Sve ovo ostalo su naši pokušaju, uključujući, govorim i u svoje ime, da, jel te, nekada u nekoj 50. kusuru godini koje već budem, to što su oni tada. Da. Čega se najviše plašiš? Buba. Ok, koji je nemaš neku omiljenu? Bilo šta što ga miže. Ok. I ide brzo. Jelo kome ne možeš da odoliš? Ima šta hoćeš. Ali evo neka bude njoki, s nečim. Ok, moja vici njoki. Ok. U WC-u bio sam njoki. Ok. Dan, ti neko izbuši gume na kolima, na koga bi prvo posumnjala? Pa definitivno na nekog poremećenog, ali sada ne znam da je auto parkiran. Da. Koja ti je guilty pleasure pesma? Nemam ja guilty pleasure, zato što nemam problem da slušam i Celine Diona i Zlatu Petrović, tako da kod mene se sve sluša. Ok. S kojom poznatom ličnošću bi se menjala makar na jedan dan? Bruno Mars. Zašto? Zato što je fantastičan. Koji talent bi volao da posjeduješ? Talent? Da. Pa balet, recimo, da plešem. Balet i ples, odlično. Opiši u par reči svoj trenutni ljubavni život. Katastrofa. Navedi jedan svoj najveći blam. Pa ja... Ako ga imaš. Nisam imala te situacije još uvijek. Pesma koju naručuješ u kafani? Svirajte noći samo za nju. Svirajte noći... Ok, za kraj poruči nešto o vlasniku leksikona, to sam ja. Vidimo se za 3 godine. Ok, hvala ti.